gospodina Aleksandra Horvata koji je došao iz Ludbrega, a svoju pohvalnicu primit će za pjesmu Spomenki. Izvolite, priznanje, pardon. A sve je to priznanje za književna dostignuća. Dobar dan svima, ja sam prošle godine se prvi put prijavio na bilo kakav natječaj, to je bio natječaj Hrvatskog sabora kulture i odmah sam prošle godine dobio priznanje i onda sam rekao, sjećam se da je to za mene bilo kao olimpijsko zlato za poeziju. Ove godine sam obranio taj svoj naslov i jako sam se sretan. Zahvaljujem. Pokušao sam se u sonetu. Ne prhneju spomenki na rodni kraj. Živi kak srebro, kak bednja dok teče, po žilama teče nekam nazaj. U vreme boso, šmrkljivo ne teče. Po stiha u vuho je zvonil moj kaj. Bistrake šumeće, cvetje dišeće, po kajkavski živelje moj zabičaj. Spomenki pamtiju kak se kaj reče. I danes je isto, a prešli su cajt. Te sam spomenke za sobom dovlekel, kaj dragi i večni predlečen u stih. I ne mrem boljšega od njega najti, domači kaj mi se v srce zasekel, tak lepo popeva, najlepše od svih. Evo i priznanje koje ste obranili. Da.